naše obrazovanje dobro ili nije? Kada kažem naše, mislim na Evropu. I to nam pokazuje PISA test. Pre 10 godina se videlo da su dominantne države sveta, vidite ovdje veoma se lako vidi, Istočna Azija, iz Evrope to je samo Finska, evo Nederland, to je Holandija, ostatak sveta je Kanada, Australija. Naši učenici jedini imaju dobro ovo razumevanje pročitano. Znači oni mogu da pročitaju nešto kao papagaji i da ponove. Ali kad treba da povežemo 2-3 stvari, tu smo bili među lošijima u Evropi. To se zove funkcionalno znanje. Da bi to bilo jasno, evo samo par lakih pitanja. Preko koje životinje pređe najveći broj pešanka? Preko zebre. Kako bi izgledalo reproduktivno pitanje? Koja životinja liči na konja crno-bele boje, živi u Africi? I onda bez razmišljanja kažemo zebra. Reproduktivno znanje nije razmišljanje. Mi ne povezujemo. I gledajte sad, Evropa ovde zabrinuta. PISA test je jako važan pokazatelj za Nemačku koja je najbogatija država Evrope. PISA test je najvažniji pokazatelj razvoja ekonomije za 20 godina. Ova deca su ekonomski produktivna za 20 godina. Znači da je PISA test u korelaciji sa bruto nacionalnim dohodkom. Idemo dalje 3 godine kasnije. Ovde se opet videlo da je tu iz Evrope jedino Finska, ostatak sveta samo Kanada, ovo je sve Istočna Azija. I sada počinje problem. Kako je moguće da mi u Evropi nemamo tako dobro obrazovanje kao u Istočnoj Aziji? I ovde prvi put uz Ministarstvo obrazovanja rešenje traži i Ministarstvo ekonomije. Za Evropsku uniju funkcionalno znanje postaje apsolutni prioritet. Jer pitajte sami sebe, šta ćemo mi za 20 godina? Evropa. Mi funkcionalno znanje nemamo. Evo, pogledajte, 3 godine kasnije. Svi smo uložili milione u obrazovanje, rezultata nema. Ovde je samo Finska, ovo je sve Istočna Azija. I prvi put su neke države u Evropi rekli, pa PISA test i nije važan. Za Finsku je PISA test najvažniji, za Nemačku je najvažniji. PISA test je važan. I sad da vidimo konkretno kakvi su to zadaci. Evo samo da vidite trend. Ovo zeleno je Slovenija. Ovo su, žuto su najbolje države Evrope. Realno mi smo isti. Pogledajte vi ovo. Mi smo isti 10, 20, 30 godina. Nismo mi ni bolji ni loši, mi smo isti. Da nismo videli kako radi Japan, Singapur, Hong Kong, pogledajte kako idu brzo napred. Ja sam ovo predavao pre 7 godina u Rimu na Kongresu svetske misli. I rekao sam, prognozirao sam da će biti ovo i rekao sam da će ovde biti još veća razlika. Moje kolege sa Harvarda i Oxforda su rekli da to nije tako, da Evropa ulaže milione, milijarde eura obrazovanje, bit će bolje. Jer znate, PISA test 2012. kako je. Objavili su pre mesec dana rezultate. Gledao me? Katastrofa. Pokazat ću vam posle samo da vidite sad malo teža pitanja. Evo, ovo su pitanje iz naših programa. Kako su guske pomogle da sačuvamo neke od najvećih mudrosti čovečanstva, da pohranimo neke od najvećih mudrosti čovečanstva? Kako su guske pomogle? A nisu one nego se drugi očerupili. Bravo, nisu one nego, ali pomogle su nam. Pa pisalo se gušćim perom. Kako bi izgledalo reproduktivno pitanje? Kako se pisalo pre 100 ili 200 godina? Ili pero, koje životinje smo koristili kad smo pisali? Evo, ovo su pitanje za razmišljanje. Sad imamo tu nekoliko pitanja, evo još jedno malo teže. Ako je vidim da tu imam par prijatelji koji su bili na mojim predavanjima, pa nemojte da pomože toga. Šta je to kad okrenemo na opačke i izgubi trećinu? Kad okrenemo, izgubi trećinu. Broj 9, številka 9, da. Jer kad 9 okrenemo, bude 6. Jer izgubi trećinu, da. Samo što pitam na drugačiji način. Mi smo navikli na reproduktivna pitanja. I sad dolazimo do PISA trenda. Gledajte šta se dešava. Evo i dalje. Slovenija je malo bolje od 2012 odnosno na Evropu. Ali gledajte gde je sad Japan, Hong Kong, Tajvan i Kina. Pa mi ne možemo da ih stignemo. Njihov mozak radi drugačije nego naš. Oni množe milione za 10-20 sekundi. Evo da vam pokažem, ovo nije teško. Ovo su deca, ovo je vrte znači nekih 5 godina imaju ova deca.
I gledajte, ovo je tradicionalna njihova igra, abakus. Kako se piše? Ako podignemo ove dve, to je številka 2. Ako podignemo 3, to je 3. Ako dignemo ovu jednu i ove dve, to je 12. Jer sad razumete kako se piše? Evo vidite gore ove. Ako spustimo ovu jednu, to je 5. Ako spustimo jednu i dignemo jednu, to je 6. Kako bi napisali broj 106? Jedan gore, jedan dole i jedan, razumete? Nije komplikovano. Vidite kako je lako. Ste gledajte kako se oni igraju. Svaki dan 15-20 minuta. I niko ne misli da je to maltretiranje, to je igranje. Evo vidite, svi znaju. Ali gledajte, već sa 8 godina počinju da sabiraju milione. Kombinaciju napravi kuglica. Gledajte, sad ovo je učenik od 12 godina. To je sabiranje. Kažu učitelji, ovo je za njih igra. Igraju se, nekad su žalosni, nekad su veseli, a vole da pobede. Vole da budu najbolji. I sad u jednom momentu, ovo je sad množenje, gledajte kako brzo rade. Vratit ću se posle na ovo, jer vidite ovu koncentraciju. Ova učenica ne vidi nikog oko sebe. To je vrhunska koncentracija. Idemo dalje. On to radi od svoje 4. godine, on to voli i gledajte, ovo je sad množenje, ovo su milioni. Oni množe milionske brojeve sa abakusom za 20 sekundi. I neko može da kaže, pa dobro, ima i abakus. Sad ćete vidjeti sledeću scenu. Oni se sad da množe bez abakusa. On ceo abakus projektuje ispred sebe u mislima i vidjet ćete ovako rukom kucki ispred sebe i tako množi. Nema, mora da bude tekmovanje. Vidite, nema abakus. To je za nadarena motivacija, da budu bolji. Nema abakus, sve vidite kako može. Pogledajte mu sad prste desne ruke, gledajte. Za 15 sekundi. Dobro. Jeste učili Piageovu teoriju? To je dobra teorija. Ali znate kad je... Dobra, ali su reći da ima dve greške. Znate kad je pisao teoriju Piaget? Pre 90 godina pratio svoja 3 deteta i objavio teoriju pre 60 godina. A mi danas koristimo potpuno istu teoriju. A učenik danas i učenik pre 90 godina nije isto. Dobra je teorija, ali ima jedan problem koji mi nismo shvatili. U njegovoj teoriji, on je ovako rekao, da deca pre 10. i 11. godine nemaju kompleksne forme apstraktnog mišljenja. Japanci kažu da to nije tačno. A mi smo govorili da Japanci maltretiraju svoju decu, da ne treba dete opterećivati. I sad je pitanje da li je ta rana stimulacija važna ili nije, kad se mozak najviše razvija. I evo gledajte, pre 4 godine Evropa je priznala grešku. Mi smo dobili, evo ga grafikon ovde, najveći razvojni potencijal mozga od rođenja do 7. godine. Vidite kada je? Od 2. do 4. Za slova, za brojeve, za simbolu, 2. do 4. A ne treba dete da radi matematiku za 4 godine. Ali mora da ima igre da formira taj deo mozga. Gledajte, dete kreće u školu sa 6 godina, pa onda do 10, evo ovdje su te sposobnosti, mi krenemo da stimulišemo. Šta mi stimulišemo? Mi smo zakasnili. Mi moramo da vratimo stimulaciju ovde. To je Evropa zaključila. Nije problem u Aziji, u školi. Iste su u školi njihovi i naše. Problem je o ranoj stimulaciji. Mi je nemamo. Vrtić, a i škola. I škola ne radi svoj deo stimulacije. Mi imamo zastarelu školu. Mi moramo sve da menjamo. Moramo da menjamo i starše, i vrtić, i školu. Idemo sad da vidimo. Ovo su vam dokazi da vam je... Podelili smo program na 3 dela. Prvi deo je razvoj mozga. Profesorica Damon je dokazala pre prilike 10 godina da inteligencija nije u broju neurona. Neurone dobijemo od roditelja. Inteligencija u vezama između neurona, to su sinapse.
Pa je uzela genetski dve iste grupe. Ova grupa, hrana, voda, temperatura, idealno. Ova grupa moraju da prođe mali lavirint, da pređu prepreku da dođe do hrane. Ovde zabeležena veća potrošnja energije. I ova grupa, genetski su iste. Ova grupa je bila inteligentnija od ove grupe ovde. Ono što je jako važno, kada su radili analizu pod mikroskopom, ova grupa imala veći broj sinapsi od ove grupe ovde. Kod genetski istih životinja došlo do promene struktura mozga zbog stimulacije. I dobili smo veću inteligenciju. Znači, ta rana stimulacija jeste važna za razvoj inteligencije. I ako sad znamo da sve zavisi od sinapsi, morate to dobro da znate, da najveći period razvoja sinapsi ide tek posle rođenja. A mi smo do pre 30 godina učili, ne znam ili ovdje psihologa, da je inteligencija nasledna 100%. A nije. Onda su psiholozi vidjeli da nije, da postoje neki uticaj. Pa onda nasledna 90%, 80%, 50% i došli smo 50%, a nasledna 50% nije. Nije tačno ni jedno, ni drugo, ni treće. Mi nismo znali gde je inteligencija. Upamtite, nasledan je potencijal. To je kao flaša koju smo dobili od roditelja. Velika, srednja, mala flaša. A koliko vode je u toj flaši, to je inteligencija, ta voda, to su sinapse. I ako znamo da sve zavisi od sinapse, da vidimo kakve greške pravimo, vi te greške možete u školi da ispravite. Jer su ovo sve iz školu, nema. Znači, u školi, upamtite, do 12. godine možemo da popravimo greške, dok su deca kod vas. Evo prva greška. Rodilo se žensko dete, roditelji kupe rozu sobu. Vidite, ovo je pogled fotografije. A kad se rodi muško dete, kakve sobu se kupi? To ste svi znali. Profesor Vizelj je pre više od 20 godina dobio Nobelovu nagradu kad je dokazao da jedna od prvih velikih stimulacija za sinapse ide preko kontrasta. Pa kad kupimo rozu sobu, tu kontrasta nema. Beba spava 20 sati svaki dan. I kad otvori oči 4 sata, šta vidi? Pa ne vidi ništa. Nema kontrasta. Pa ćemo slabije stimulisati jedan deo mozga. Imamo jako puno problema. Druga greška. Vidite, samo stavite, pogledajte ovo. Ovo je normalno za to, tako. Mama kad ovo vidi, kaže, ne mogu da gledam. Ili jadna mama ovako ide rukom ispod i gleda cijeli beba da ispod ne ponadaju. Ja nisam čuo da nekom ispala beba. Jedna učiteljica mi je skoro rekla, doktore, nisam ni ja čula da je nekom ispala beba. Ali moj muž se jedno malo više igrao, pa bebu udario od Znači, nemojte zabraniti tati da radi svoj biološki deo posla. Ovo tata mora da radi. Ne da trese bebu, to ne, ali da baca da. Jer ako mi to ne damo, beba neće razviti važne sinapse. Vi danas imate primitivne reflekse. Mi smo učili na medicini. Primitivni refleksi su normalni. Kad se rodimo, imamo primitivne reflekse. I jako brzo oni nestanu. Jer mozak vidi da nisu važni, ne koristimo i oni se gase. I u pedijatriji je dobar znak kad nestanu primitivni refleksi. I opet, kod starih pacijenata, kad imaju neku bolest u mozgu, pojave se primitivni refleksi. To znači nešto u mozgu nije dobro. Sad gledajte, interesantno, naša zdrava deca u školama imaju primitivne reflekse. Vi ne znate da ih prepoznate. A to dete ima kognitivni ispad da ne može da radi. Evo, ja ću odglumiti jedno dete. Evo, zamislite da sedim. Matijaž je najbolji učenik u školi. Ide u 3. razred. U prvom razredu učitelji se rekla, ovo je najbolji učenik u mojoj karijeri. Matijaž je inteligentan. Matijaž radi matematiku već za 5. razred. I u 3. razredu Matijaž počinje da piše duže od 10-15 minuta. Otprilike tada učiteljica diktira i Matijaž piše i dok Matijaž gleda ravno u tablu, sve dobro, on gleda i piše. U jednom momentu on mora da okrene svoje telo levo ili desno. Jer nije normalno da dete sedi svaki dan po 4-5 sati. Matijaž se malo okrene, kontrarotacijom vrati glavu prema tabli i digne malo rame. I već tu, kad je digno rame, to mu smeta, pa ne napiše sve. I on vidi da ne može sve da napiše. Učiteljica vidi, kaže, Matijaž, pa šta je? Učiteljica zove mamu, mama, molim vas, Matijaž mi je najbolji učenik,
ali imamo problem, vežbete sa njim svaki dan pola sata kod kuće pisanje. Mama kaže hoćemo, ali Matijašu pomoći više nema, jer nismo prepoznali problem. Mama vežba svaki dan pola sata. Matijaš opet u školi piše, ali čim se malo okrene, preskoči jednu reč, dve reči, ne može da stigne. Učiteljica gleda, Matijaš, pa šta je? Matijaš je inteligentan. Deca vole da su najbolje, ali ne vole da su najlošije. Učiteljica samo gleda u Matijaša. Matijaš se spremio, uzmao male papiriće i kad piše, baci na jednog učenika, na drugog učenika, sad i oni ne mogu da pišu, nije on više najlošije. Sad učiteljica gleda i ova dva učenika. Učiteljica shvati da to radi Matijaš. Pa ga šalje kod psihologa, kod pedagoga. Šta se to dogodilo? Matijaš je bio najbolji do pre mesec dana. Zove mamu, učiteljica zove mamu, kaže, mama, molim vas, rekla sam, vežbete svaki dan pola sata. Znate što mama kaže? Učiteljice, ne pola, vežbamo svaki dan 2 sata, Matijaš se više ni ne igra. Šta se dogodilo? Kakve veze ima okretanje glave i dizanje ramena? To naša deca imaju. To se zove primitivni refleks. Svi ste ga imali kad ste bili mali, ali on je nestao. Jer je mozak razvio nove strukture. Kako je moguće da Matijaš nije razvio nove strukture u mozgu? I sad da vidimo kakva je funkcija refleksa, pa ćete razumeti. Prvo da vidimo koja je glavna uloga mozga. Mozak je organ za razmišlja zbog tog nečega. Znači, mozak je organ za, on razmišlja zbog tog. Šta mislite? On upravlja zbog tog nečega. On i razmišlja i upravlja zbog čega? Zbog preživljavanja. To je organ za preživljavanje. I kad god danas postavim pitanje, prvo pomislite, mozak je organ za preživljavanje, lakše ćete razumeti. A refleksi, to su aktivnosti mozga. Znači, funkcija refleksa je danas čuvaju. Šta radi bebe kad je stavimo ovako prste u šaku? Zašto? To je refleks. Kakav je to je primitivni refleks? Mozak vidi da ga ne koristimo i eliminiše ga. Ali zašto naša beba svaki ima taj refleks? Da se spasi. Zašto da su jame? Da se spasi. Od čega da se spasi? Od pada. Odakle da padne? Sa grane. Sa grane, nekad smo živjeli tako i na granama. Nismo bili majmuni. Bili smo ljudi koji smo živjeli na drveću. I to je refleks star nekoliko miliona godina. I sve životinje koje žive na drveću imaju taj refleks. Znači, beba ako krene da pada, čim nešto uhvati, odmah se stisne. Naš mozak vidi, zato se to zovu primitivni refleksi. Jer bili su važni pre 10 miliona godina. Naš mozak vidi da ga ne koristimo i polako razvija nove sinapse. Ajde sad da vidimo kakav je to refleks kad okrenemo glavu i dignemo rame. Čisto primitivni refleks. U biologiji, beba mora da pomogne mami ako hoće da se rodi. Ako beba to ne može, neće se roditi i umiru i beba i mama. To su za prirodna selekcija. Najvažniji moment porođaja. Sad, ako se setite svog porođaja, najteži deo porođaja su glava i ramena. Kako beba pomaže mami? Ne, nego beba okrene glavu da izjednači lice i grudni koš. Znači, beba tog momenta izjednačava najveće dve različite površine i ovako rukom gura i pravi sebi porođeni kanal. Tako se beba rađa. A šta ako beba nema taj refleks? Carski rez. Ili dobar ginekolog gurne bebu, zarotira bebu, izvuče bebu. A šta se događalo pre 100 godina kad nije bilo carskog reza? Posle 10-20 sati umiru i beba i mama. Svi smo se rodili sa tim refleksom. Ali mozak razvije nove sinapse, nove strukture. Zašto kod Matijaša nije razvio? Ko je tu pogrešio? Ali to mora da se napravi za mesec ili dva. Znači prvih mesec ili dva ko pravi greške? Pa starši roditelj. A nije samo mama, tako? Uvijek su mame krive. Ovde mama kriva ako ovo ne da. Ovo mama mora da da. Ali šta je tu greška? Mladi roditelji danas, i upamtite, prezaštićivanje dece upropastite celu državu. Mladi roditelji, ako ovo glavo od bebe, oni ovako nose bebu.
sa 3 tačke osnovca kao da se radi o pacijentu iz saobraćajne nesreće. Ovako se nosi beba, a glava fiksira se, ne sme ni levo ni desno ni milimetar, ili ne daj Bože da otpadne glava se. Znači, ovako se nosi beba. I neće doći milioni impulsa u mozak da se prave nove sinapse. Kako mozak da zna da prave nove sinapse ako fiksiramo glavu? Ko od vas ima dete mlađe od godinu dana? Imate u ručku? Kako roditelji nose bebu? Ili ovako nose bebu? Zbog čega? Zašto danas mladi roditelji tako nose bebu? Kažu, rekli su nam pedijatri. Pitao sam pedijatre i znate šta su rekli? Ne, mi to nismo rekli. Mi smo rekli, držite glavu, a ne fiksirajte glavu. Velika razlika. Onda smo vidjeli, ako roditeljima kažete, napolje je hladno, stavite im šal, moramo malo da im imunitet da im radi. Ne, roditelji stave i šal, i kapu, i kapuljaču, i drugi šal. To su roditelji. Ja kažem, bolje onda da kažete mladim roditeljima, pridržavajte glavu, pa će oni da drže. Ako kažemo držite, oni će fiksirati. Znači, to je jako velika greška, fiksiranje glave. To je prezaštićivanje dece. Nemamo danas vremena, ja pričam jako brzo da bi puno vam stvari rekao. Ima jako puno grešaka. Kad radimo na tim velikim seminarima, na pedagoškom, to i nije za vas, ali te greške možemo da popravimo do 12. godine. Ili gledajte, ovo su isto greške. Deca vole da drže ravnotežu, mi im ne damo. Da ne padnu iz prljace, ne znam, roze. Pa strgat, strga se. Pa posao deteta je da sve na njemu bude prljavo. Točno tako. Pravilno. Pa mi ne damo, oni hodaju po bankinama ili vide strminu, neko, oni se tu penju 2, 3, 5, 10 puta i kad nauče idu dalje. Ili malo dete voli da se vrti oko sebe. Sad imate dete 2-3 godine, stane, naze sobe, vrti se i onda padne i smeje se. Mi mu ne damo da ne udari lakat ili koleno. Ili stare bake kažu, ne, poremite će nešto u glavi, brzo zavrtite ga na drugu stranu. A to je radi. A danas znamo u medicini da rotacija aktivira sve sinapse. To je najkompleksniji pokret u prostoru. Ispade da dete instinktivno radi ono što mu treba za mozak. Mi mu ne damo. I profesor Lichtman sa Harvarda, mislim da će dobiti Nobelovu nagradu, je čak i dokazao, neuroni koji ne rade umiru. Pa dete instinktivno skače, vrti se da bi čuvao svoje neurone. Mi mu ne damo. I tu sad postoji jedna jako važna stvar iz medicine. Opisano, to su slučajno otkriće iz medicine. Jedan učenik u Italiji kreće u školu i slep je na jedno oko, ne vidi ništa. I svi su znali da je slep, da ne vidi ništa. Ali pomoći mu nema. Ali kad je krenuo u školu, medicina u Italiji traži zbog čega i on slep. Sve je dobro, anatomski, fiziološki, oko, nervni putevi, sve je dobro. Ono ne vidi ništa. I nađu podatak da je taj učenik kad je bio beban imao blagu infekciju na tom oku. Infekcija ne može da napravi slepilo. Ali je mama dok je trala terapija 10 dana pokrila gazom oko. Kad je skinula gazu gotovo, on je već bio slep. Ostaće slep do kraja života. Šta se dogodilo? Mozak nije dobio stimulaciju 1 dan, 2 dana, 3 dana, 5 dana, zatvorio sinapse. Mama skinula gazu gotovo, mesta za nove sinapse nema. U razvoju mozga svaki dan je važan. I onda je medicina tu bila zbunjena, pa su radili eksperimenta na malim mačkama. Male mačke, stavili su malu mačku u belu sobu. 1 dan. Sa crnim uspravnim linijama. Držali su 1 dan i pustili da izađe. Ona nikad više nije mogla da prođe kroz rupu na zidu. Udarala je glavom po 3-4 puta u zid da prođe kroz rupu. Znači nije mogla da uhvati ni miša. Ta mačka ne može da preživi. Da to skratimo, gledajte. 1 dan pogrešno okruženje za malu mačku. Ona ne može da preživi. Ja kažem, sreća naša, pa se naš mozak razvija 10 puta sporije od mozga mačke. Tako da mi za 1 dan ne možemo da napravimo nikakvu grešku. A pitajte sami sebe, možemo da napravimo grešku za 10 dana, za 100 dana, za 500 dana. Pa mi te greške pravimo, to su naša deca danas. To vam je disleksija, dislalija, diskalkulija, znači imate poremeća koliko hoćete.
Ja ne znam da li vi znate, preko 50% dece u Sloveniji imaju poremećaj govora. Te deca vama stižu u školu. Preko 50% deci ima problem sa akomodacijom oka, ali vama to stižu u školu, imate sutra disleksiju. 70% deci u Sloveniji imaju ravna stopala. Ja se svađam sa kolegama, kažu, pa to je evolucija. Kažem, kakva evolucija? Ili neko kaže genetika. Pa naša generacija ima 10 do 15% ravnih stopala. To je genetika, 10%, svake godine 10%. U staroj Jugoslaviji uvijek je bilo 10 do 14%. To što danas imamo 70%, to nije genetika, to je poremećaj. Zašto mozak nije podigao stopalo našem detetu? Pa ne hoda uopšte. Oni ne hodaju. Vi imate roditelji, guraju dete u kolicima do 2., 3. godine. Negde čim je do 4. I pitam, zbog čega kao, pa lakše mi je tako. Ili, platili su kolica 300-400 eura, pa da ih iskoriste. Ma imate dete od 4-5 godina, nogice mu vire, a mi guramo kolica. Zašto je hodanje važno? Upamtite. Tu ćete po biologiji. U biologiji greške nema. Živa bića koje se ne kreću, to su biljke, nemaju neurone. A živa bića koje se kreću imaju neurone. Najkompleksniji neuronski nervni sistem ima čovek. Po toj analogiji mi smo živa bića za hodanje. A kad se mozak najviše razvija, od 2. do... Pa dete mora da hoda. Još se mozak razvija do 12. Dete mora da je u pokretu. Oni moraju da hodaju. Tako se razvija mozak. Nemamo sad vremena da objašnjam čitav mehanizme razvoja disleksije, kalkulije, ali hodanje je jako, jako važno. Evo rotacija, ne damo ni da se vrte. I ako bi ja mozak prebacio kao neki matematički model, da bi bolje razumeli mozak, znate koliko je mandarina otprilike? To je duboki deo mozga, tu su centri za disanje, za rad srca, to je mandarina. Preko mandarine imamo prebačenu veliku krpu. Evo kao ovo je stoner. Znači, zamislite veliku krpu prebačenu preko mandarine. To je kora velikog mozga ili korteks. Evo ga korteks ovde. Korteks je tanak 2-3 mm. I mi imamo veliki korteks. Otprilike naš korteks je možda malo veći od ovoga. I sad zamislite 2 mm korteks. Pa tu ne sme da bude ni jedna greška. A ovo ovde su greške, evo. Roze soba, vidite. Pa ne damo detetu da, ne damo tati da se igra sa detetom. Pa nema rotacije, nema skakanja, mi detetu ne damo ništa. Već imamo neke regije slabije stimulisane. I kad je najveći period razvoja mozga, u biologiji dete tada ima najveću energiju. Mozak troši 30% energije, to je 2. do 4. godine. I dobro znate kad imate dete od 3-4 godine, ne možete da ga stignete. On skače, on se kreće, on skače sa fotelje na fotelju, sa fotelje na kauč, sa kauča na fotelju. Znači oni skaču po ceo dan. I kako rade, što uradi mama onda da ne skače dete po glavi, ali ga pusti u park ili nešto drugo? Pred televiziju, tako i. I ovo je velika greška. Gledajte sad velike centre. Ovo je centar za oči. To su sinapse za oči. Ovo je za prste. Ovo je za govor. Nije baš ovako medicina, ali ovo je matematički onda da bolje razumete. Ovo je centar za sluh. Ovo je za dodir hrane u ustima. Ovo su stopala. Da li ćemo ovaj centar za dodir hrane da stimulišemo mekanom ili čvrstom hranom? Čvrsto. A ko će da mi objasni zašto naša deca jedu do 2. 3. godine mekanu i miksanu hranu? Tukaj je najbolj enostavno. Tako je. Još kažu, čak i seku hranu sitno pa im daju trče za decu. Tako. I kad pitam mami i tate, a zašto tako hranite decu, znate šta mi kažu? Pa lakše im. Neće da jedu. Ja kažem, ajde ovako, preskočite 1 ili 2 obroka, pa da vidite kako će da jedu. Znate šta mi kažu roditelji? Da se im smije. Ne, nego mi kažu, Ranko, ali vi imate neke spartanske metode. Znači, preskakanje 1 obroka je spartanska metoda. Znači, to je prezaštićivanje dece. Kad se to dogodilo, ja ne znam. Znači, pričat ćemo sad o hodanju. Zašto, evo, odmah ćete sad vidjeti, zašto naša stopala nisu podignuta? Naša deca ne hodaju, ali ima još jedan razlog.
Ima i one debele cipele sa Air Max Johnovima i kad hoda dete kao da hoda po makovini, jel tako? I treća stvar, nisu više bosi. I najnormalniji, vi kad ste bili mali da ste bili bosi preko leta. Kad idete na more smo bili svi bosi. I prijatelj u Splitu, predam u Splitu, on je profesor matematika, ovako mi je rekao. Kaže, pre 30 godina svi smo bili bosi. Samo turisti iz Češke su imali sandale. Pa smo, kaže, oni su tamo prepoznavali kao zbog Čehinje, stižu Čehinje. Kaže, danas samo sam ja bos i moji prijatelji, svi imaju sandale. Ali kaže, turisti iz Češke opet prepoznaju. Ja kažu, kako? Pa oni nosi čarape. To znači da ćemo i mi za 20 godina da nosimo čarape. Ja pitam njega, a zašto nose čarape? Pa kaže, on ne znam. I bio sam u Pragu pre 2 meseca, predem je tamo u Češkoj, se radi program akreditovan u Češkoj i pitam organizatora Tomaš Blumenštajn, ali da ga lepo pitam, da se ne uvredi, i kažem, Tomaš, ima 2 deteta, ima ženu. Kažem, kad idete na more, jel imate svi sandale? Kažem, naravno. Ja kažem, da te pitam još nešto. Kad idete na more, jel imate samo sandale, jel imate sandale i čarape? Kažem, imamo i čarape. Ja sad konačno sad ću da čujem zašto nose čarape, a zašto imate čarape? Pa smeta im pesak i sitni kamenčići. Pa stopalo je deo tela za hodanje. Ako ne stimulišemo stopalo, nećemo razviti važne nervne puteve. I tu imate isto patološka reflekse babinski, da ne pričamo o tome, imamo decu sa tim problemima, nije se samo stopalo ravno, u pitanju su deformiteti stopala. A kad se to dogodilo, ja ne znam. Moja deca, evo moja deca su, evo tu mi je, imam 4 dete, tu je sin, on me dovezao. Znači oni su svi hodali bosi. I ovaj najmlađi ima 10 godina, on je hodao bos. Ali negde se desilo da smo mi počeli jako da pazimo na decu, pazim ja na moju decu. Ali idemo sad da se vratimo, pošto smo mi ipak sisari. Zamislite mali gepard. Šta bi bilo sa njim? Kad bi mama ceo dan držala u krilu i davala da pije mleko, jel bi preživao taj gepard? Ali mi to radimo sa našom decom. Znači mi, zato što mi smo živa bića za hodanje, nervni putevi se razviju u hodanju i sad vidimo gde je inteligencija. Prvo ovako, ovo je centar za vid, za prste i za govor. Ovo malo gore, to su leđa. Pitanje sad za vas, gde se nalazi inteligencija? Gde je centar za inteligenciju? U kori velikog mozga se nalazi inteligencija. Inače, mi u medicini govorimo kortikalne sposobnosti, a vi u pedagogiji kognitivne. Upamtite, kognitivne sposobnosti su u korteksu. Znači, kognitivne i kortikalne zapravo nije isto, ali je skoro isto. Ajde sad da vidimo gde je inteligencija ovde. Šta mislite? Je li u centru za leđa? Je li u centru za dodir hrane ustima? Pa gde? Nije sve nego u ovim belim regijama. Ste tu mislimo? Inteligencija je ovde. Evo tu je inteligencija. Te regije se zovu asocijativne regije. Ovde nisam stavio centar za ravnotežu, centar za rotaciju, nema veze, ali mi imamo asocijativnih regija 30%, to je naša inteligencija, mi to ne koristimo. To se koristi podsvesno. Pitanje, možemo li mi da koristimo to svesno? Možemo. I to mi je NTC program. Mi smo pokrenuli kompletan metod da koristimo taj deo mozga. Da bi samo videli kako radi inteligencija. Idemo prvo na male životinje, žabe. Videli ste svi žabe kako izgleda. Znate kako je žabe? Ko jede žabe? Štorke, bravo. I sad vidite, u biologiji sve je borba za opstanak. Žaba kad vidi štorklju, žaba pobegne. A štorka dođe iza žabe, zato žabe imaju onako izbačene oči, da malo vidi iza sebe. Šta je bilo sa žabama koji su imale ravne oči? Pa pole su i štorklje, to je prirodna selekcija, njih više nema. Ali žaba ne vidi baš skroz iza sebe. Sad pazite, ovo je žaba. Štorklje vidi i krene da pojede i žaba skoče. Kako je žaba znala da dolazi štorka? Znači da je štorka aktivirala asocijativnu regiju. Žaba ima samo malu asocijativnu regiju. Kako štorka aktivira tu regiju kod žabe? Je li zvuk?
Ako je zvuk, onda bi žaba skakala na svaki zvuk, pa bi vidjeli stavili rock muziku sa žabama, pa bi imao veliko one. Šta se rekli? Nije gibanje zraka, nego je senca. Ako senca dolazi polako, žaba se ne pomera. Ako senca dolazi naglo, ona skače. I gledajte, nema žaba vremena da misli da li je to štorka ili avion. Ili da ide levo ili desno. Znači, asocijativna regija aktivirana, ide komanda skok. Naše regije su jako velike i one rade drugačije. Da bi shvatili našu inteligenciju i naše regije. I zašto su važni i prsti, i govor, i ravnoteža, sve važno. Sad ćemo da vidimo. Naše regije, evo idemo sad u Afriku. Zamislite da ste dobili nagradni put u Keniju, Mladinska knjiga vas vodi u Keniju, i dobili ste 10 dana. Apartman i ovako sam rekli. Vaš apartman je veliki, imate 3 sobe, imate zatvoreni bazen, otvoreni bazen, super sve, nema lavova, nema nosoroga, oko apartmana 5 km je velika ograda 5 metara. Svaki dan uživate. Ptice, tu su one lepe gazele, Thompsonove gazele. Temperatura 30. Idealno, sve super. Posle 5 dana izađete ispred apartmana i osjetite nešto jako smrdi. I instinktivno osjetite strah, tu se nešto dogodilo. Čim imate strah, bolje čujete, bolje vidite. Odjednom osjetite drhti zemlja. Znači, duboki senzibilitet javlja mozgu, trese se zemlja. Vi ne znate šta se dešava. I čujete, ne vidite, čujete, lomi se drveće negde, daleko lomi se drveće. A sa desne strane vidite gazele beže. Mozak povezuje, gazele beže, trese se zemlja, dolazi možda nosorog, nešto veliko, i mozak daje komandu nazad u kuću. Koji deo mozga je to uradio? Centar za leđa, centar za vid ili asocijativne regije? Sad razumite što je inteligencija. Asocijativne regije povezuju vid, duboki senzibilitet. To je inteligencija, povezivanje svih ovih podataka. To rade asocijativne regije. Ali mi ih ne koristimo. Evo primjer danas, učili ste u školi jako puno stvari. Kako ih koristimo? Zamislite da živite negdje na Julijskim Alpima na 2000 metara. Živite tamo ceo život. U oktobru, plus 10, lep je dan, sunčan dan, sad kažete, morate da idete 2 sata gore u planinu, da još nešto uradite, imate tamo nešto da uradite, stavili ste ruksak na leđa, hranu i vodu, idete 2 sata. I tako, došli ste tamo, sve ste uradili i krenete nazad. I odjednom osjetite, nije više plus 10, osjetite hladan vetar. I vidite polako papulje snega. I vidite preko planinskog prevoja veliki, sivi, teški oblaci, znate da dolazi sneg. Za 1 sat pašće 1 metar snega. Ali vi ćete preživjeti, živite tamo. Vi znate da nađete zaklon, da se vratite negdje u sklonište, da trčete brzo na drugu stranu, jer znate gde ćete. A zamislite istu situaciju danas, neki turisti. Došli turisti... Čeki. Oni najviše stradaju jatumčki. U Hrvatskoj na moru najviše, ne znam da li to znate. U sandalama. Dolaze turisti iz Češke. Iz Praga, to je ravničarski grad, nema planina, i dođu na Julijske Alpe na 2000 metara u hotel i sad mama, tata i 2 deteta i kažu idemo, jako je lep dan, sunce je, da radimo fotografije, da slikamo kope i da šetamo. I oni krenu 2 sata od hotela. I osjete da dolazi hladan vetar. I vide počinje da pada sneg. I mama i tata kažu, ja, super, pašće sneg. Hoće li preživjeti? Teško. Oni ne znaju da sa snegom dolaze vukovi. Pa tako. Oni su 2 sata u hotela. Oni ne znaju da će za 15 minuta sve da bude belo, ne vidi se više ni jedan put. A nisu poneli ni hranu ni vodu. A učili su u školi i mami i tata, ovi oblaci nose kišu, ovi oblaci, su učili to u školi? Je li to pomoglo? Ne. Jer vi znate da smo mi sve što smo učili u osnovnoj školi zaboravili. Vi ne znate 90% onoga što smo učili da smo bili mali. Pa koja je svrha škole? Jer smo sad vidjeli svrha škole da naučimo da razmišljamo.
Idemo dalje, evo ga, ovo su vam, znači žvakanje hrane je važno, moraju deca da žvaću. Naučite to roditelji, nema miksanja hrane. Evo, sa 3 godine, 4. Ovo je Nintendo DS. Roditelji kupe detetu Nintendo, jer razvija centar za vid. Jako je. Nema dinamičke akomodacije. Ali fiksira, znači nema dinamičke akomodacije, a akomodacija je najkompleksniji pokret u fiziologiji. On neće razviti jako velik broj sinapsa. Je li ovo normalni položaj šake? Jesmo mi nekad u našoj evoluciji ovako držali šake? Jesmo kad smo živjeli gde? Pre 5 miliona godina. Ove položaj šake je napravio velik deo sinapsi. Naša deca opet ovako drže šake. Je li ovo dete izgovara nešto? Je li govori nešto? 3-4 sata svaki dan izgovara ni jednu reč. Pa kako da razvije centar za govor? Kad me neko pita zašto mi ovo radimo, jer rana stimulacija je maltretiranje, ovako postavim pitanje, čekajte. Pre škole kao da ne maltretiramo decu, kažem čekajte. Koji je najkomplikovaniji, najkompleksniji misaoni proces koji naučimo u životu? Šta mislite? Šta je najkompleksniji misaoni proces? Govor, tako je. Pa kažem, dete ga nauči do 3. godine. Pa zašto smo ga maltretirali, zašto nismo ćutili do 6. godine, pa kad krenu školu ne uči govor? Onda mi ti eksperti kažu, ne, govor dolazi spontano. Sve dolazi spontano. I postavimo odmah drugo pitanje, ako je dete, ako je mozak, već do 3. godine naučilo što je najteže, mozak je već savladao najteži problem do 3. godine, mozak je u naletu, zašto se pravi pauza od 3. do 6. godine? To niko ne zna da mi kaže. Mi tu stimulaciju u Evropi nemamo. I tu je zapravo naš problem. I to dete nama kreće u školu, šta ćemo ga mi naučiti? I mi ne bi ni primetili da je neki problem, da nismo vidjeli Japan i Singapur i Hong Kong. Oni koriste druge delove mozga. I sad da vidimo kako se razvija inteligencija. Prvo, ovo je sad jako važno da vidite kako se oštećuje inteligencija. Je li ovdje inteligenciju asocijativnim regijama? To razumete? Razumete nešto? Ako napravimo jednu grešku, roza soba, nije problem. Ako napravimo grešku sa finom motorikom, nije problem. Ali ako napravimo 5, 10, 15 grešaka, to je problem, jer ako imamo ovdje manje sinapsi i ovdje manje sinapsi, vi razumete da će ovdje između da bude manje sinapsi. A korteks je tanak 2 mm. I koje funkcije onda prvo budu oštećene? Evolutivno najmlađe. Koje su to kognitivne najmlađe funkcije? Čitanje, pisanje i računanje. To su disleksija, diskalkuli, to su naše deca danas. Možda im možemo pomoći kroz pokret. Zato kažem da su najvažniji predmeti, upamtite do 12. godine, likovno, muzičko i fizičko, kako fizičko na školu. To je do 12. godine najvažnije u školi. Da razvijemo sinapse, onda ćemo ih učiti. Ako nemaju razvijene sinapse, pa kako će učiti? Evo to bi bilo ovo slika. Ovo zeleno je korteks. Ove plave, vidite, tačke, to su greške roditelja. Roze, soba, ne damo da se vrti, ne damo da skače, ne damo da se igra, kupimo TV, nema akomodacije, nema fine motorike, nema govora. Manje imamo sinapsi, manje stimulisane velike regije mozga. Jedan impuls prođe, a drugi, vidite, zaostane malo 0,001 sekund. I tu će se napraviti disleksija, diskalkija, diskalkulija. Tu je problem. Ovo su naša deca danas i to dete kreće u školu i onda ga u školi čeka učenje. Kako? Repetitivno ili asocijativno? Repetitivno. Mi ne znamo što znači asocijativno učenje. Ali najvažniji delovi mozga su asocijativni. To znači da mi ne koristimo fiziološki najvažniji deo mozga. A samo da vidite rana stimulacija, ako neko kaže važna, nije važna. Ili je maltretiranje ili nije maltretiranje. Čuli ste za učenje govora, ali gledajte ovaj primjer. Kolega je spomenuo profesoricu Susan Greenfield s Oxforda. Ona je istraživala gen za muziku i rekla, ako neko ima gen za muziku, imaju ga Maori. Ovo je najmuzikalniji narod na svetu. I vidjela da gen za muziku ne postoji. U pitanju je kombinacija sinapse. Kako je moguće da on ima tako velik broj sinapse? Pa je istraživala i vidjela jedan jako lep običaj. Svaka trudna žena, noseča žena, drži non stop ruke na sebi. I kad god može, ona peva. I mora da iskompone posebnu pesmu za svoju bebu. I peva uvijek istu pesmu. Kad se beba rodi, mama dalje peva tu pesmu. Ako mama nije tu,
A beba je nemirna, tu je tata, tu je sestra, pevaju tu pesmu, beba se smiri. Kako mi ljudi učimo svoj maternji jezik, imitacijom? Oni su više okruženi pesmom nego govorom, pa kažemo prvo propevaju, pa onda progovore. Je li ovde važna rana stimulacija? Tako, jeste. A te sposobnosti gde se nalaze? U kori velikog mozga ili onoj mali mandarini? U kori. To znači kognitivna sposobnost. Evo samo ovaj primjer da uplatite i znaćete da je rana stimulacija važna za kognitivne sposobnosti. Ovo je stimulacija prerođenja. Ovo se zove prenatalna. Sad razumete mene kad pokazujem da moramo da krenemo stimulaciju sa 10. na 5. godinu, sa 5. na 3. To mi neko kaže, to je maltretiranje. A u Japanu su napisali knjigu i u vrtiću je prekasno, prepozno. Pazite, ne kasno, nego prekasno. U vrtu je možda že prepozno. A mi govorimo o stimulaciji, mi čekamo 10. godinu. Pa zato smo tu gde se nalazimo i sad idemo dalje za učenje. Dalje učenje repetitivno ili asocijativno. Da vidimo sad kako mozak radi. Kada dete krene u školu, dobije lekciju i samo kažemo preberi 2, 3, 5, 10 puta, ponovi sutra, za 2 dana i nauči se što je se tako učiti. Mozak tako ne radi. To je maltretiranje deteta. To je najniži nivo učenja. U biologiji reproduktivno učenje ne postoji. Evo to je ova slika ovde. Vidite ovo rimsko 1. Evo, to je taj prvi deo programa. 50% dece ima negde manju stimulaciju u korteksu. I to dete ide u školu. Evo ovde repetitivno, reproduktivno učenje. Ovo je asocijativno. Kad smo bili u Keniji, kad je došao onaj nosorog, koji deo mozga nas je obavestio da dolazi nosorog? Asocijativno. A kako i on dobije informacije? Pa vidio je gazele, čuje da se lomi granje, znači mozak ovde prikuplja informacije, tu ih obrađuje. Reproduktivno učenje za mozak ne postoji. Ovako uče najprimitivnija živa bića. Ponove nešto 100 puta i opet zaboravlja. Zamislite, mi tako učimo. Pa naš mozak je mnogo savršeniji od najprimitivnijih živih bića. Znači, gledajte, ovo je najniži nivo učenja, ovo je sledeći. Mozak prikupi informacije, preko asocijativnih zona ih obradi. I kad poveže dve asocijacije, to je rešenje, to je inteligencija. Povezivanje asocijacija je funkcionalno znanje. I sad dolazimo na PISA test. A šta je zapravo funkcionalno znanje? Povezivanje informacija. Evo jedan lep zadatak. Možda ste čitali, ali nema veze, dobar je primer. Šta imaju zajedničko France Prešer i morska sipa? Šta imaju zajedničko morske sipa i France Prešer? Evo lakše pitanje. Šta imaju zajedničko morske sipa i gušće pero? Črnilo. A ja sam od gušćeg pera malo napravio asocijaciju Prešer i onda smo morali paralelno da vrtimo po glavi asocijacije da bi našli rešenje. Funkcionalno znanje povezivanja asocijacija. Vi sad razumete da ako naši učenici budu učili reproduktivno, nikad ne mogu da dođu ovde ne mogu, tek onda ne mogu ovde da dođu. A ono što je interesantno, vidite ovo gore, Japan i Kina, već od 3. godine rad asocijacije zbog slikovnog pisma. I ja nemam tu knjigu, Mensa Slovenija objavila, imate na mensa.si knjiga IQ deteta, briga roditelja, IQ otrok, skrb staršev. Tamo sam napisao da pojedini eksperti u Evropi i dalje žale japansku decu jer uče 100 simbola od 3. godine. A ko ima dete od 3 godine? Ko ima unuča od 3 godine? Unuka, ko ima od 3? Je li normalno, je li muško ili žensko? Žensko. Jel prepoznaje logo kozmetičke firme koju mama koristi? Sigurno. Jel kad vidi negde Toblerone, zna da piše Toblerona, ne vidi čokoladu, jel prepoznaje? Muška deca, fati, oni prepoznaju automobile, Audi, Volkswagen, jel tako, jel prepoznaju sa 3 godine? Jel to maltretiranje ili igranje za njih? A igranje. A sad da vidimo da li je kinesko pismo teško ili nije. Evo, ovde ću da vam pokažem, nisam donao sliku, to ću posle, ali mi učimo decu simbole, ne možemo učiti kinesko pismo, ne možemo našoj deci da damo kinesko pismo, mi ćemo našoj deci dati simbole. Pa smo im evo pokazali ovo. Zastave. Već sa 3-4 godine, čim prepoznaju Audi, Mercedes, mogu i zastave.
Ali ja ih ovo naučim da oni kao cirkusanti znaju što zastava. Nego korisno da ih uvedemo u svet asocijacija, klasifikacija, serijacija, sve su to učili na fakultetu, ali mi u Evropi imamo problem. Razvoj matematičko-logičkog mišljenja. Tu su vam igre serijacije i klasifikacije. Šta su klasifikacije? Bela kocka, zelena kocka, naranđasta kocka. Šta je serijacija? Velika kocka, srednja kocka, mala kocka. Po Piagetu to mora da bude konkretno i dete mora da vidi. Mi smo otišli korak dalje, pravim igre za mislene serijacije i klasifikacije. I to može pre 10. godine. Pa smo napravili igru, evo ovako, igramo se recimo sa zastavom. Ovo se radimo sa decom od 5-6 godina. Evo ovde vidite puzzle Evropa. Ako mi sad igramo ovo sa detetom od 5-6 godina, za 10 dana to su puzzle, on nauči sve zastave Evrope. Ali nije meni važno da on zna zastave, meni je drugo važno. Pa recimo pitam kako se zovete? Polona je moja učenica. Polona šta je veće? Finska ili Portugal? Finska. Ona to vidi, to je bila konkretna serijacija. Polona svaki dan novo igra. I sad smo krenuli negdje u šetnju u park i sad u šetnju pitam Polona, ajde po veličini. Od najmanje do najveće države. Luksemburg, Rusija, Slovenija, Norveška. Luksemburg, Slovenija, Norveška, Rusija. To je bila kakva serijacija? Pa misao. To je misao. Ona ne gleda. Ona ovu sliku ima u glavi, ona se igrala svaki dan. Pa jel može mislona serijacija pre 10. godine? Vidimo da može. Što mi to ne radimo? Dalje, vi ste kao mali, imali smo svi te igre. Frnikule su mislona klasifikacija. I tu su roditelji i to su pogrešili. I to su pokvarili. Ovako, zamislite, učenik neki 6-7 godina ima svoje frnikule, 5 komada, ide da se igra. On zna da ima 2 plave, 2 zelene i 1 žutu. To je mislona klasifikacija. Na svakoj zna da ima 1, 2 ili 3 pera. To je mislona subklasifikacija. Čak u ruci osjeti, aha, to je ona zelena. I ponese 2 velike, jedna velike kao 3 mala. On igra frnikule 2-3 sata. To su mislone serijacije, klasifikacije 3 sata svaki dan. Toga više nema. Znači, ne samo da nemamo razvoj mozga i sinapsi, nego nemamo ni mislone klasifikacije serijacije. A roditelji čuju dobre frnikule pa kupe 100 komada. Dođe baka za vikend, kupi i ona 50 komada. Pa dete za otprilike 7 dana već ima 300 frnikula. Ne smije da ih pogleda. To što je bilo za muške frnikule, za ženske su bile koja igra? Salvete. Velika, mala, tanka, debela, iz kog grada, iz kog hotela, iz koje države, u kojoj boji, ma 10 karakteristika. Pa i dan danas imamo koleginice, čuju u nekoj kutiji 500 svojih salveta. Ili vi? Dajde došlo, a kad bi vi dali nekom dečetu od 6 godina salvete, šta bi se desilo? Pa pokidalo. Vi ste to se kupili 10 godina, ono dobio odjednom. Znači, mi više stimulacije kognitivne nemamo ni kroz igru. Mi ne radimo ništa. Upamtite, kinesko pismo nije slikovno, ovo su simboli. Ali pre je bilo slikovno. Ovaj simbol, ne znate, je li ovo liči na nešto? Voda. Voda, bravo, to je voda. Kad su imali simbole, to su pisali ovako. Ovo je... Hribi, gore. Bravo, gore. A ovo je, evo, 3 kapi vode. Znači, sad vidimo planina i voda. Je li to sad lako? I kada one počinju to da uče, sa 3 godine. Pa onda kada prepozna simbole, onda ga uče. Kada naše dete prepozna simbole, Audi, Mercedes, Volkswagen, onda mi kažemo, kako je naš Mitja pametan, sve zna. A ne znamo da mu pomognemo da ide na viši nivo. Evo ga viši nivo, Kinezi ne čekaju. Znate što su rekli Kinezi? Ako ne počne da uče za 3 godine, neće ni naučiti. Pa ovo teško. Pa ajde da vidimo li teško ili nije. A šta naše dete od 3 godine zna? Koji je ovo znak ovde? Koji je ovo auto? Audi. Bravo, a ovo? Citroen. Citroen. A kad bi tu bila još linija ovako? Renault. Pa vi vidite da su Renault, Citroen i Audi lakši, teži, kompleksni znaci nego planina i voda. Pa može neko u Evropi da kaže da je maltretiranje naše dece u Evropi jer znaju automobile da prepoznaju? Je to maltretiranje? Biće kroz par godina. Pa nije, oni to sami nauče. To znači da dete sa 3 godine može, mi to ne koristimo. I jako velika prednost kineskog.
Oni kada čitaju, kada veru, moraju da misle. Je se vama dogodilo? Učite neku knjigu i ne znate šta ste pročitali pa se vratite nazad. To neko dogodilo. Ili učili ste 300 stranica, imate važan ispit, dođete kod profesora i on vam postavi pitanje, a vi kažete, profesore, znam, ali ne mogu da se setim. Na 50. stranici gore, desno, 7. red. Se to dogodilo neko? Pa zato što koristimo reproduktivno učenje. Mi ne koristimo najvažniji deo mozga za učenje. A gledajte kako ga Kinezi koriste. Pa on mora da misli kako Kinez čita ovaj znak. Gde sam to što? Evo. Kako ovo čita? Hrib i voda. Planina i voda. Kako on to čita? Planinski potok. Znači on mora da misli da dekodira dok čita. A mi ne znamo ni šta smo pročitali. Znači da on koristi asocijativne regije i kad čita. A mi ih ne koristimo nikad. Zato su oni ovde, mi smo ovde. I sad je to problem za Evropu, ali ne možemo deci da damo kineske slova, daćemo im simbole, pa zato im dajemo zastave. I onda kad budu učili zastave i automobile, onda možemo polako da krenemo sa tim programom. I pitanje, ako je učenje asocijativno, zašto mi i dalje učimo reproduktivno? Evo zbog ovog grafikona. Ovo je grafikon kriv za sve. Učili ste vi, učio sam ja na medicini. Kad nešto naučimo danas, mi znamo 80%. Gledajte, za 7 dana manje od 15%. Za mesec dana 5%, za godinu dana 0. Pa koja je bila jedina strategija da podignemo ovu liniju na nekih 50%? Ponavljati. Zato mi imamo reprodukciju kao osnovni sistem. Da smo bar prvi na svetu po memoriji, pa da kažemo, super je reprodukcija. Nego vidite koliko kazimo za funkcionalne znanje. I još mi neko kaže, pa dobro, mi u Evropi smo kreativni, Kinezi nisu. O čemu vi pričate? Pa Kinezi su se spustili na mesec. Oni prave sonde za bušenje meseca. Oni za 10 godina šalju ljude na mesec. Kako nisu kreativni? Pa mi smo sve izmislili. Pa dobro, sad više nismo. I evo sad ovde dolazimo kako sa decom radimo, kako se pokreće taj deo mozga. Vi sad imate, evo, slikovno pismo. Ovo sad je, gore vidite, a ovo što je škola zgodna, ovo kako je škola lepa, ovo je crtalo muško dete, njemu je zgodno, vidite, devojčica. Zdravile nobi samoto, leče lenjosti samoću. Pitam ga zašto puška, pa puži spor, pa je. Ne? Kao da mi je kuća rodna, lepo je kod tvoja kući gde se rodi. Gledajte posljednji stih. Škoda, da ne dela po noći. Ovo je Škoda. Evo, luna i 2 zvezdice, to je noć. A pitam, a šta je ovo? Kažem, pa lopata je kad radimo, a precrtana kad ne radimo. Je li ovo slikovno pismo? To je slikovno pismo. I mi pokušamo da tekstove koje radimo u školi prebacimo na slikovno pismo. Prvo, nauče lekciju lako, ne postoji strah više od škole i mozak im radi po asocijacijama. I taj strah od škole je jako veliki problem. Mi smo dobili velike istraživanja, raziskave. Dete kad krene u školu, voli školu. U drugom razredu skoro svi vole školu. U 3. razredu počinje otpor prema školi. Zašto baš u 3? U 4. i 5. još više. Zašto? Ajde, šta je vama bilo najteže kad ste išli u školu u 3. razredu, setite se? Koji deo dana? Kad ste imali lupanje karotidnih arterija, lupanje srca, znojanje dlanova? Na muzičku? Na likovnu? Nego? Matematika i pesmice na pamet. Meni je bilo na likovnom. Dobro, vi ste mi specifični, vi ste već zaradili do $600. Ovako. Mentalna stimulacija, upamtite, stavili su psiholozi u primarne nagone. Mi ljudi volimo da učimo. A u školi deca ne vole da uče. Znači da smo negde pogrešili. Koji su primarni nagoni? Učili ste u biologiji. Glad, dalje. Voda, dalje. Ne, primarni nagon. Da jedemo, da pijemo, dalje. Da spavamo. I seksualni nagon, produženje, to su primarni nagoni. I stavili su mentalnu stimulaciju primarne nagone. Mi volimo da učimo.
Evo kako su radili eksperiment. Uzeli su dve grupe životinja, A i B. Grupa A imaju vodu, hranu i logičke igračke. I uvek prvo idu da jedu i da piju i onda se igraju. A grupa B imaju samo igračke. I to su logičke igračke, moraju da reše logički problem. Šahovska tabla sa rupama, pa kad prođu kroz 2-3 kombinacije, dobiju hranu. Za mesec dana, to su male životinje, sve su im izvedeli i hranu i logičke igračke. I male životinje su jako razdražljive bez hrane. Jedan dan ih drže bez hrane. I onda za jedan dan kasnije u istom momentu stave i hranu i logičke igračke. I grupi A i grupi B. Grupa A prvo išla da jede. Pa kad su se najeli, onda su išli da se igraju. A grupa B otišla je da rešava logičke zadatke. Ovo nije onaj uslovni refleks, Pavlovljev refleks. Jer njime hrana tu, ponuđene hrana. Oni su prešli preko hrane da bi mozgom radili svoju stimulaciju. I vam liči to na učenika koji igra video igricu, a večera je gotovo. Kaže, ne, mama, još jedan nivo. Pa preskoči možda i večer. Ste imali to iskustvo? Znači, njemu je važnija mentalna stimulacija nego da jede. Možda te male životinje da su umirale od gladi, otešli bi da jede. Sad ovako, da bi to bolje razumeli, to su male životinje, idemo na ljude. Jeste gledali skoro neki ljubavni film ili čitali ljubavni roman? Mladinska knjiga, imate ljubavni roman, imate. I sad zamislite, imate osoba A zaljubljena u osobu B. Osoba je smrtno zaljubljena u osobu B. Osoba je srećna, osoba je pronašla smisao života, tu je osoba B. Osoba se osjeća kao da osoba B je deo tela. U jednom momentu osoba B odlazi iz života osobe A. Osoba, pazite, ne da ne može da jede, nego nema osjećaj gladi. Jeste gledali neki takav film ili čitali knjigu? A bili smo tako. Ili doživjeli? Šta se dogodilo u mozgu osoba? Neurohormoni koji su počeli da izlaze zbog osobe B, oni izlaze, osobe B nema, ti hormoni idu i dalje. Osoba ima osjećaj kao da nedostaje deo tela. Evolutivno, biološki nema deo tela, pa naravno jedino je važno da vratimo osobu B. Inače, to stanje svesti čak i sudska medicina priznaje kao olakšavajuću okolnost kod onih zločina i strasti. Mislim, nemojte to da radite, gdje medicina to priznaje. Zapravo, ti hormoni idu i dalje, to je mentalna stimulacija. Ako se to nekom desi, to je jako teško stanje svijesti. Osoba čak je pomišljena na samoubistvo. Osoba je neupotrebljiva za život do 2-3 meseca, možda i pola godine. Postoje lekovi da malo smanje lučenje tih hormona. Da se malo pomogne osobi. Znači, mentalna stimulacija je nama ljudima važna. Kako to znamo kod dece? Dete kad prohoda, prvih nekoliko koraka kad uradi dete, šta prvo uradi dete kad ide da hoda? Pa pogleda u sebe, onda ovako mamu i tatu ismesti. I hoće da kaže, mama, tata, pa šta je ovo, ja znam da hodam. I vidite smeh i sreću. Kad izađete sutra negdje da prošetate sa detetom, pa on gleda levo, desno, svi da vide kako on zna da hoda. Pa mi ljudi volimo da učimo, vidimo. Znači sad se ponašite kao da imate 6 godina. Krenuli ste u školu, ja sam vaš učitelj. Znači sad se samo malo vratite nazad da imate 6 godina, dobro? Da bi igra uspela, odgovorite svi u glas. Vi koji znate ovo za zelenu livadu, ne pomažite. E sad ovako, zamislite, pre mesec dana, nije bilo snega u Sloveniji pre mesec dana, nije bilo? Ne. Nije bilo snega, dobro. Krenuli smo iz Postojne prema Ljubljani i sa leve strane velika livada, trava velika. Zamislite tu livadu, koje boje livada? Bravo, morate svi u glas. Pa kad ja pitam, zelena. E sad, vraćamo se juče. Krenuli ste od Ljubljane prema Kranjskoj gori, prošli ste tamo u moju stranu i sad na nekoj zelenoj livadi vidite da počinje da pada sneg. Milioni paholja padaju na tu livadu. Sve je prekrio sneg. Koje je boje sneg? Molim vas u glas. Koje je boje sneg? Šta pije krava? Voda. Koji deo mozga? Gledajte, asocijativne regije rade jako brzo, mi ih ne koristimo. Ja vam nisam dao da koristite reproduktivne, nego ste odgovarali svi u glas. Zato ste koristili asocijativne. I vidite koliko ona brza. Pa svi smo pogrešili. I ko će sad da mi kaže, a zašto mi u školi ne koristimo asocijativne regije? Pa niko nam ne pokazuje.
Tu su jako puno imamo tehnika. Jedna tehnika je prebacivanje, vidite, teksta u slike. Evo još primjera. Ovo je učenik 6. razred. Oni prave sebi hieroglife kao da ste u starom Egiptu. Kompletan tekst prebaci u slike. Slike se pamte 1000 puta bolje nego tekst. Ali slike služi za asocijaciju. A zašto učimo asocijacijama? Pa da bi napravili paralelna asocijacija i funkcionalno znanje. Evo, ovo je 7. razred isto, vidite lekcija, ovaj učenik radi biologija, fizika, geografija, sve prebaci na slikovno pismo. I svi u školi gledaju njegove lekcije, to je darovito dete. Od njega imamo svi koristi. I on, kad mu pokažemo tehniku, ali kad je on tako dobar, onda svi gledamo njegove lekcije. Onda i druga deca lakše nauče lekciju. Pa lakše je da pročita slike nego tekst. Znači, ipak reproduktivno učenje, upamtite, mora da postoji. Moramo da preberemo tekst 1 ili 2 puta da se informišemo o lekciji. I sad imamo rešenje A. Da ponovimo taj tekst 100 puta ili da ga prebacimo u asocijacije. Po asocijacije. Ovo je samo jedna tehnika, ima jako puno. Imate, nismo danas istigli sakrivanje reči u rečenici, nelogične, nulne, znove, ali evo vam ovde. Samo da vidite koliko je genijalno, pročitat ćemo poslednji red. Srednjevekovni zamkovi su imali pokretne mostove, koji su i dan i noć čuvali stražari. Između velikih i utvrđenih zidina bile su manje građevine. U njima su bile kovačnica, živinarnik i pekar. Evo ga slikovno pismo. Pa deca imaju utisak da se igraju. I stalno radimo sve u asocijacijama. Evo neki primjeri sa seminara, sad nemamo ni vremena ni Slovenije, ali dolazimo do faze 3. To je funkcionalno mišljenje. Evo lekcija iz 5. razreda. Šta je tako malo da držimo u ruci i dok je takve veličine uvek se nosi u vreći? Šta je to? Malo mače. Malo mače. Da li ga uvek nosimo u vreći? Ne. Kako? Ali jel ga nosimo u vreći? Ne. Ali gledajte važno pitanje. Dok je takve veličine, znači da je to nešto što raste. Pa to znači živo biće, pa preformulišemo koje je živo biće dok ne poraste, nosimo u vreći. Pa beba kengura. Kako bi izgledalo klasično reproduktivno pitanje? Ovako piše u biologiji. Beba kengura velika je 2,5 cm i dok je tako mala, nosi se u vreći. Kako je reproduktivno pitanje u Evropi posle takve lekcije? Koliko je dugačka beba kengura? Evo ga, javi se Matijaš. 2,5 cm, bravo Matijaš, dobio je 5. Kad postavimo ovako pitanje, svi moraju da misle. Sve što smo radili do sada je za svako dete. I sad dolazi 4. deo programa za darovitu decu za nadanje. Ovo kad rešavate u Ganke, razvijete konvergentno mišljenje. Možemo sve lekcije da prebacimo ovako i oni misle da se igraju. Ali sad dolazimo na najviši nivo da oni sami naprave zagonetno pitanje. Jer tu razviju divergentno mišljenje i sad ćete vi za kraj sami da napravite u Ganku za, recimo, Sloveniju. Dajte mi pitanje za Sloveniju. Prvo dajte reproduktivno pitanje za Sloveniju. Idemo. Dajte mi neko pitanje da odgovor bude Slovenija reproduktivno. Ajde. Što zaželi susjed za svog susjeda? Za Sloveniju. Koja država se nalazi između Italije i Austrije? To je Slovenija. Idemo dalje. Dajte mi samo reproduktivno pitanje za Sloveniju. Katera država je oblike kure? Kokoši. Kokoši. Katera država je u obliku kokoši? Bravo. Dalje. U kojoj državi se nalazi planina Triglav? Su to reproduktivna pitanja? Jel tu imamo razmišljenje? Nema. Sad pazite, katera država je u obliku kokoši? To je reproduktivno, ali meni odmah pada na pamet, pa Italija je u obliku škornja. Pa tako. Sad to smo imali baš na seminaru i sad pazite pitanje. Ovako. Katera kokoš stalno čuči čepi pokriš kornja. Je to? Pa to je znači da kad radimo to s učenicima, oni moraju da vrte asocijacije, da sklapaju i prave to. I razviju divergentno mišljenje. A kako mogu da misle o asocijacijama ako stalno uče reproduktivno? Pa nikako. Znači mi moramo prvo razvoj mozga da popravimo, da radimo ranu stimulaciju, da menjamo reproduktivno učenje, pa onda ćemo doći na veliki posao pred nama. Evo, toliko sam uspio za sad, ti ste se umorili. Dobro.